Evo na kratko još nešto o snimanju filma. Znači snimam sa 3 kamere. Ova na glavi, nju ne skidam, ona mi je non stop na glavi. Jedino kad idem u WC, onda je skidam. Inače, šalo na stranu, ja i spavam s tom kamerom. Znači čim se trgnem, riba, kamera je uvijek tu. Snimam. 3 kamere imamo, sve 3 su GoPro. Ovo je 4 stara, ali je dobra je kamera, dobro snima, ali u sumraku i po mraku loše. Ništa. Ovu kameru, ovo je, još jednom da kažem, to je 4, takve imam 2. Znači imam 2 GoPro 4 i ovu s kojom sada snimam, to je GoPro 8. GoPro 8 Black 4K. Zašto kažem 4K? 4K je ekstra kvalitet, ali ne mogu da ostvarim, da napravim film u 4K, pošto format filma 4K bude jako velik. Bude nekoliko gigabajta, 100 gigabajta. Ja ne mogu film od 10 minuta, 100 gigabajta da ga uploadujem na YouTube, to je nemoguće. Tako da na kraju opet bude neki HD ili šta ja znam, opet ga smanjim. Ove su HD, imam 2 HD i tu 8 4K. I onda još snimamo s mobilnim telefonima. Tako da, kako stignemo? Eto, samo da znate, ovu kameru s kojom sada snimam, to je ono iz daljine malo, akcija kad se savija štap, a ovo je kad sam u vodi i kad snimam ostalo. Tako da, toliko informacija o kamerama. Treba mi možda kupiti još jedan mikrofon. Po neko vrijeme ću ja to isto uzeti. Toliko informacija o snimanju, a sada krećem da kuvam kafu.